Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i moju kuhinju. Ja imam ovdje 250 grama do 300 nekog sira koji se topi, kao što je kačkavalj ili trapist. Jedno 200 do 250 grama običnog domaćeg sira, koga ću odmah narendati. Običan narendani sir, dodat ću ovaj drugi sir. I ono što ću još dodati je 200 grama kisele pavlake ili jogurt. Sve ovo lepo sjedinite. Možete dodati jedno jaje, a i ne morate. U jednoj posudi stavite dve kašike brašna i malo razbite brašno i vodu, a vidjet ćete zašto nam je potrebno. Za dve pune kašike brašna potrebno vam otprilike oko 150 ml vode da bi se dobili ovako jednu tečnost koja služi za lepljenje. Znači, uzet ćete jednu koricu, znači da dođete ovako otprilike negdje na sredini. Onda ćete dodati fil, možete na samom ovako početku, sklopite krajeve. Prednji deo kore premažite brašnom i vodom i urolajte. Tako ćete ovaj kraj donji zalepiti. Vidite. Tako pripremljeno ove rolatiće ređite na neku podlogu, dok normalno sve ne potrošite sav materijal koji ste pripremili. Za paniranje ili pohovanje ovih pitica, rolnica, potrebno mi je 4 do 5 jaja, brašno i treba mi je mineralna voda. U jednu posudu sipat ću malo mineralne vode, 1-2 deci. Normalno treba mi ulje, tiganj. Uzet ću ovako jednu rolnicu, malo je zaronite u mineralnu vodu, zatim u brašno. I ovako pripremljeno stavit ćete umućena jaja. Lepo okrenite. I tako pripremljeno stavit ćete u zagrejalo ulje. Postupak normalno ponavljate sa svakom rolnicom. Pri prženju normalno rolnice okrećite, pripremite jedan tanjer obložen ubrusom da bi upilo višak masnoće. Ovako iz pohovane, ređit ćemo na papir. Vidite kako one prelijepo izgledaju, poput piruške. Vidite. A dragi moji prijatelji, ja sam ispohovala ove moje pitice koje po meni više podsjećaju na palačinke pohovane, a verujte, bez mešanja, znači bez ičega, verujte da su jako, jako ukusne. Pogledajte kako one izgledaju iznutra, prepune fila, pogledajte kako se one prosto listaju, kao da su zamešana od pravog testa. Ja se nadam da će vam se ovako nešto dopasti, najiskrenije, i da ćete probati za neki doručak ili neku večer. To je bilo za danas, dragi moji prijatelji sa mog kanala. Jedan brzi recept za jedan ukusan doručak, večeru, pa čak i ručak. A mi se vidimo u narednom videu sa nekim drugim receptom. Do tada, pozdrav svima koji prate moj kanal i normalno jedno veliko ćao prijatelji.